Nalazimo se u Vrdniku. Predstavljam kuću koju prodajemo. Uknjižena je. Uz male popravke može se odmah koristiti kao vikendica, ali je odlična i za pravljenje nekog lepog modernog objekta, pošto je plac veliki, ide gore u brdo. Ovde je terasa, predsoblje, iz koje se ulazi u kuću. Znači ovo je pravo predsoblje. Ima dve spavaće sobe, okrenute ka ulici, svetle i velike. Renovirano kupatilo sa prirodnom ventilacijom. Tuš kada. Ovde je dnevni boravak koji je povezan sa trpezarijom i sa kuhinjom, takođe sa onim hodnikom, terasom. Druga spavaća soba, komforna, svetla, dnevni boravak, trpezarija iz koje se izlazi na terasu. Može biti spavaća soba ili šta kome odgovara, ali je prvenstveno za trpezariju. Kuhinja i u dnu je ostava i odavde takođe ima izlaz na deo terase koji se koristi kao trpezarija ili već šta god. Znači, prostor koji je potrebno sređivati, adaptirati. Master 021 nekretnine 064 6432 338 Vrdnik, u jednoj od ulica koje su u prvoj zoni, znači Banjskoj zoni. Master 021 nekretnine 064 6432 338